Srećke, mlad svet dobija, kupujte srećku. Dobre sam ruke, probajte sreću, mlad svet dobija. Srećke, probajte srećku. Prvi red, dobio sam posljednji, šta mogu? Žurnal počinjajte. Ja imam siku. Imate li dve? Ja sam prvi tražio. Hoćete li dati, molim vas? Nemam kartu. Kartu više. Imate sreću. Hvala. Molim? Kartu više? Nemam. Ladies first. Danke. Womit ich die Ehre habe? Gerda Peters? Lies den Brief nicht. Steht etwas darin, das ich noch nicht weiß? Ist es schön? Findest du nicht? Ja, Peter, was ist denn das? So kenne ich dich ja gar nicht. Ich mich auch nicht. Gleich bei mir, ja? Möchtest du? Opet imate sreću. Da sačekamo. Ne volim gužu. Ko nekad u 8 sad prođe ulicom tvojom i stanem sam pod prozor tvoj. Ko nekad u 8 sad zviždim ulicom tvojom kad stanem sam.